žena i toga kraja. Kad krenem, da vidio sam jednu ključu za to i nisam izvršio kalio. Da sam krenuo i da to je vremen. Kaže, onda samo treba da prilike da se. Ja i to krata uslušao to ne. U turnirima nekim. Ali sudim, od tad je bilo ručno. Uvijek se nije zustavljeno na svaki put, se ne šigano, da se mi stavio vreme. Ne kaži šigano, da se stavio vreme. Dobro vide, kada je te sok ide vreme. Da su bile runde, tri puta, su tri puta tri bile runde davno. Tri puta tri nekad su bile, seniori. Ali je bilo šigan, te kad hođeš znaš da bi uradio. Kalio, šigan, čom, kjongo, kisan. Ali mora šigan. Ali šigan svaki put mora pokaže kad dođe. Da mi da jesam. Za šigan je morao da se da, da opomenu. Jer je Kalio Kesop bila bez ukojena. Da, da, da. Da, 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 to je to mnogo bilo, znači 17 neki pokazivanje bilo. Evo. Ja kažem, u naše vreme, ja. Ja sudim od, dobro vi duže, vrlo, 2001. sudim. Kaže, malo duže, malo duže, mnogo. Ja se rodio 81. nisam mogu baš tada. A u 90. sam. 81. Onda sam bio drugi. Da, da, da.